Dober večer, danes sva tukaj z Srđanom Olmanom. Zdravo. Čau. Pogovor bo potekal v srbščini in jugoslovanskem esperantu oziroma karkoli približno znam govoriti. Zdravo, Srđan, kako si? Evo, sam te baš lepo razumel. Odlično. Malo sam umoran, s obzirom to da smo sad došli zajedno sa nastupa. Bili smo u Postojni. Bio da će nas. E da, si ti zadovoljan? Pa super bi je bilo. Znaš. Da, odlično. Ja sam na početku, a vidjeti tebe kako ti radiš tvoj materijal, to je baš divno. E, dobro, ti si ih lepo zagrejao, pa samo da ja došao. Pa nisi, dobro. Govorili smo o autu kako pišeš punchline, da ima ih svaki par sekundi. Vrlo bitno je to za komičare koji pričaju i priče, dale priče, da ima i punchline, ima smešnog. Kada se ti počneo sa ovaj tempom panča? Pa nešto imaš, nešto je prosto prirodno, jel tako, hoćeš to više da bude smešnog. A onda sam čitao neku literaturu, išao sam na neke radionice gdje je bilo neko pravilo da na svakih 20 sekundi otprilike imaš punch. Kao, tako bi trebalo. Naravno, to je, nikad se niko ne drži knjige, jel tako, nego kao to je neka osnova. I onda sam ja počeo da pišem, rekao, ajde, ako je to neko napisao, znači da je verovatno to ispravno. I počeo sam tako da pišem, ali sam shvatio da zašto ne bih pisao možda neke slabije panče pre nego što dođem do tog najjačeg panča, koji je otprilike na 20. sekunde. I onda sam počeo da pišem, dakle, bukvalno da pišem, u stvari nisam ovako pisao, nego sam ovako pisao. Napišem tekst, odštampam i onda uzmem markere, odnosno flomaster, kako kažete, u različitim bojama i podvlačim gde mi je slabiji panč, gde mi je jači panč, tako. I bukvalno gledam koliko mi je šaren taj papir. I onda ako tipa vidim dole mi se mnogo šarenija, gore ne, onda vidim, aha, ok, tu imam još prostora da ubacim. I onda tako, znači, dođem do određene fraze, kažem, a, evo, tu nemam ništa, onda osmislim za taj deo. Dakle, ali to su sitni pančevi. Dakle, sad to je, ja to zovem kao podbadanje neko. Dakle, nije suština u tom panču, u toj fori. Ali imaš toliko kilometrina, imaš već toliko iskustva da znaš gdje će biti smeh kada si na bini ili testiraš to na bini, ovaj materijal? Pa ajde da kažem da znam, ali uvijek se nekad se iznenadim, znaš, ono, u stvari ne nekad, nego često se iznenadim, da sam baš mislio da će ovdje da bude dobro ili da nisam mislio da će da bude toliko dobro. Tako da, baš sam sad imao jednu, ako mogu čak i da ispričam foru. Može. Napisao sam kao ljudi puše travu, a onda ti neko koji je iskusan u tome, a ja sam tipa neiskusan, uzmem par puta i on mi kaže, ti treba da voziš travu, kao ti nju da kontrolišeš. I onda sam ja imao pažnju, čekaj, ja kupim travu, plati me 10 evra i onda još ja nju da kontrolišem. Pa šta je ta trava, znaš, kao kupit ću pivo za 2 evra i samo će me kontrolisati. I meni je to bio highlight, kao, to mi je bio najjači punch. I probao sam nedavno taj ceo materijal. I sve ostalo je bilo mnogo smešno, sve okolo što sam pisao, a sama ova rečenica je bila ok, kao haha, nasmijali su se, a od tog sam počeo kao highlighta. Tako da eto, tu sam, na primjer, pogrešio, ali možda ga nisam dobro ni izveo, možda još treba to da se uhoda malo, tako da, da, u suštini nema pravila, pogrešeš nekada, ali otprilike znaš već na koje delo već da se smeje. Jučer ili prekjučer nastupao si na Punch festivalu, 2019. smo, ako to ne znam, kad da, ako gledali, budu gledali, da, 2086. Da, ravno. Mi već kad nismo tu. Sad, piše o knjigu, znaš, to će biti historija. Kakva ti je scena, ti dođeš, ovdje si došao iz Srbije i nastupaš po cijeli Jugoslaviji, bivši, i kakva je scena u Srbiji sada sa stand-upom? Pa ako uporedim sa Slovenijom, slabija, ali tipa ako uporedim sa Bosnom i Hercegovinom, kod nas je bolja, a što se tiče Hrvatske, pa tu smo možda negde.
ajde, i Makedonija je tu negde, tako da ovaj, nama fali ono što vi imate, to mi se mnogo sviđa, vi imate klubove, dakle, gde se ovaj, okupljate i gde radite. Mi nemamo klubove, mi imamo prosto, sad ako dođe neki novi komičar, ako me pita gde ja sad da probam svoj materijal, ja ne bih znao što da mu kažem. Ne znam gde da probaš. Imate nastupe po kafanama ili kako? Da, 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 po kafićima, po klubovima, po pozorištu, ali to su već kao, ljudi dođe, plate kartu, kao gotov proizvod gledaju to. Nemaš open mic scena? Da, mi smo to pokušali da organizujemo, ali to je sve nešto, baš je loše išlo. Ima taj jedan klub koji to organizuje, ovaj, sa kojim mi ne radimo ono. Ovaj, oni to organizuju, a i oni su sad nešto u deficitu, tako da ovaj, ja sam uvek u fazonu da ovi komičari nas ima jedno 10 freelancera. Ja sam uvek u fazonu ajde da se skupimo, da se organizujemo, da nađemo klub, vidim kako radite ovde i to uspeva. Ovaj, ali eto, svi su nešto u fazonu. Ne znam, valjda nemamo tu radnu naviku, ne znam. Ali nisi baš prije skazao si mi da i ti organiziraš neke večere gdje se nastupa. Može da o tome malo ispričaš? Da, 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 da. Pošto ja odnedavno živim u Beogradu, ali sam živeo u Subotici na samom severu Srbije i taj deo kao Vojvodina, tu je eto, bio dosta nerazvijen stand-up. Ovaj, Beograd je bio najjači. Onda kad sam ja počeo da radim malo ozbiljnije, onda sam rekao sebi, dobro, ajde, ima puno gradova ovde manjih koji nemaju ovaj, stand-up scenu. I onda sam ja prvi odlazio u te gradove i radio. I onda sam se dogovarao sa gazdom, ako želite stand-up da nastavite, evo ja vam mogu dovoditi komičare. Tako da sam na kraju imao 5 gradova gde sam to organizovao. E sada, ljudi su na početku bili veoma zainteresovani, dolazili su redovno i onda ti se desi da jedan malo slabiji komičar, ljudi su strogi, publika je stroga, dođe jedan malo loši komičar i onda su, e, vidi, meni se ovo ne isplati, znaš. I tako da sam neki gradove sam malo izgubio, neki su u fazonu hoću samo tebe i njega, tako da to je 2-3 godine, 2 godine je to radilo super i sada već i to malo počelo da opada, a sa druge strane to su mali klubovi gde stane 70-80 ljudi, negde i manje, ne, 70 ljudi je najmanje. I to onda finansijski ne može da se isplati, znaš, te, ne znam, mi tražimo određenu cenu koja opet nije velika, ali, znaš, gazde kako gledaju, i da se isplati i cena karte i piće, a ja opet ako dovedem nekog iz Slovenije, iz Hrvatske, da treba da mu se isplati i put i da donese još kući nešto para, tako da, mislim, borba je. Dobro, ali razmišljao si da bi napravio nešto u ovom smislu open mic-a, ne znam, da jedno kafana ili nešto, da se dogovoriš neki dan koji niko nije tamo, znaš, da napraviš, da ima ljudi bino koje može da probave ako su iz pravog materijala. E, ali to je tačno, ali sad odmah ti kažem, kod nas još puno ljudi ni ne zna za stand-up komediju. Dakle, ako ja kad bi objavio da smo napravili open mic, to bi video neko ko mene prati na Instagramu ili na Facebooku. I to je to. Znaš, prosto ostali ljudi to vratno ne bi znali. Znači, videli bi ljudi koji prate nas komičare. A to je, možda bi se tu našao nekog ko bi probao, ali ja sam jednom pravio u Subotici open mic i bio je moj drug i ja. Ja sam radio svoj novi tekst i moj drug koji je bio u fazonu, ma neću ja onda ni da radim. Tako sam samo ja radio novi tekst. I to je to. Pa poznaješ možda koje legendarne komike iz Srbije koje postali su, ne znam, za vrijeme Jugoslavije i tako? Da, Ljuba Moljac je jedan od prvih kao stand-up komičara, mada verovatno se to tad nije ni zvala stand-up komedija, ali on je bio jedan od tih prvih koji je izlazio i pričao svoje fore. Baš sam gledao nedavno na YouTube-u, sad kad to gledaš te fore, to je, mnogo su naivne fore, mislim tako je vreme tada i bilo. Ali mislim svakom čast za to, on je počeo. Čak je i Bora Čorba radio iz Riblje Čorbe, Bora Đorđević, čak i on radio isto tako nešto i njegov taj neki stand-up sam gledao. I koji još, imao sam još nekoga na pameti. Neša Leptir, da, Neša Leptir iz, da, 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 iz ove grupe, kako se zove, ne mogu setiti.
Baš, odradili smo. Da, odradili smo, da. I sad, inače, koliko je sati? Sada je ponoć i nešto. Da, ponoć i nešto, tako da mi mozak baš slabo radi. Da, ali bilo je. Dakle, to su kao možda ti neki temelji, ajde da kažem. Pa su se posle pojavili. Ajde, u ovo neko modernije doba, da kažem, da je Srđan Jovanović, moj drugar, i odličan komičar, počeo prvi to da radi. Prvo da se to tako zvalo kao, ajde radimo stand-up komediju. Dakle, nije on izmislio da stoji sam na sceni, nego se prvi put to tako nazvalo tada. Tako da on i onda posle su već došle generacije. Ajde, ja sam možda neka, ako je on prva generacija, onda je došla druga koja i dan danas ono radi dobri su, možda sam ja neka treća generacija. A kako je sa televizijom u Srbiji? Može tamo da nešto napravite? Pa za sada očajno. Za sada jako loše, zato što će uvek kurve sa velikim sisama imati veću prednost od nas. I reality show, kod nas je još uvek kao, aha, ti si komičar, zašto nisi u reality showu? I onda te, znaš, mešaju te sa nekim koji je u reality showu, ko je youtuber, na primjer. Ja kad čujem za te youtubere, ono kao, šta radite vi, znaš, kao, meni su ljudi kao, ti si komičar, gledaj ovo. I onda gledam youtubera koji peče jaja i ne znam, priča o tome. Mislim, nije ništa smešno, nego kao, okej, ali kako si ti spoznao vezu između mene i njega, kao, znaš, uopšte. Tako da ljudi još uopšte toga nisu svesni. I onda stand-up komedija pojavila se na jednoj televiziji i njih dvojica, trojica komičara su tamo. Ali to je to. To je zatvoren krug i ono, prosto, ako mi kao sami ne nađemo nešto, sad hoćemo snimamo neku seriju. Pilot epizodu da snijemo. Pa onda, mislim, i ti kad imaš pilot epizodu, to ne znači ništa. Ja mogu da dođem na televiziju i da dam, on kaže, ok, ti si stoti koji mi je danas došao i dao mi je nešto. Tako da, nemam pojma šta će od toga da bude. A možda da li si razmišljao da ne bi stavio to nekoj televiziji, ne znam koliko ljudi još gleda televiziju, zašto ne bi počinio svoj YouTube kanal? Ja imam svoju emisiju na YouTube kanalu, seriju. Serija Dragine mudrosti se zove. To je neki Drago kao majstor i njegove mudrosti, koja je počela iz zajebancije, znači samo iz zajebancije. I kao snimili smo tu prvu sezonu, da bude što lakše, jedna kamera ovako, ja nešto radim, pričam, imam osobu koja je iza kamere, ja sa njom pričam. I onda je to bilo dosta gledano, ali je lokalna priča, pošto sam ja tamo na severu i to je lokalna priča. Onda smo snimali drugu sezonu koja je bila malo ozbiljnija. I to se baš lepo primilo, međutim ništa tu para nije bilo, a ja sam sa već 33 godine, ne mogu da snijem za YouTube, eto samo da bi me ljudi videli kao na YouTube-u, znaš, nego prosto... Ne, pa da im, znaš, možda imaš tam gdje na kanal gdje im obrazložiš šta to stand-up komedija je i da dođeš u grad, znaš, da ti to ovaj promocijsko urodi. Da, a moram da kažem da me je malo, da li je to zbog godišta kog sam ja... Ne mogu da se naviknem na... ja sam još uvijek televizija tip, znaš. Ja volim televiziju i volao bi kada bi nešto radio na televiziji. Sve to, ja sam da radim pa da kačim na YouTube. Baš sam danas pričao sa Pericom Jerković. YouTube gledalci su deca od 9 do 18 godina. A to nije moja ciljna publika. Niti bih volao da mi ta publika dolazi na moje nastupe, prosto ne bi ni razumeli vjerojatno šta ja pričam. Tako da meni treba generacija tu od 20 i ne znam, 4-5, pa do 50 možda, 60. A to je ciljna grupa koja je još uvijek na televiziji. Stvarno, da. I ova grupa nije ovaj koja hode u teatar i da gleda predstave. I da. Onda znaš koja je ti publika. To ti je baš dobro sad. Znaš gdje je ovi svoj, kako doći do njih, to je pitanje sad. E, to je pitanje, kako doći do njih. Evo, ja se nadam tim putem što ćemo da snimimo seriju koja ima kvalitet i koja će biti baš za te generacije. I ako to bude krenulo da se emituje na televiziji, a kvalitet znam da imamo. I Srđan Jovanović, i Neša Bridges, i ja. Ne vidim razlog zašto to ne bi bilo gledano. Prije toga si kazao si curima sa velikim sisama i silikonom i botoks i ne znam još šta. Kako ima kod vas korporativna nastupi? E, pa to imamo. Pogotovo u posljednje dve godine sam baš dosta korporativnih radio. Baš sam radio za Slovenac jedan organizuje
On je inače stalno je zvao komičare, bio mu je Tin, bio mu je Šarić i bio mu je Srđan Jovanović, sad su zvali mene. I to me raduje. To me raduje, pogotovo taj Slovenac što je organizovao, on zna šta je stand-up komedija i već je pripremio tako da bude... da budu određeni uslovi za stand-up komičara. Jer često radiš korporativni nastup, oni ne znaju, kao, ma dođi, pričaj nešto. I ti dođeš u salu od 400 ljudi, gde se ono krka prasetina, pije se i kao ti izađeš. I gde već... je muzika, gde je muzika? Da. I već vidiš da to neće biti okej. Okay. I onda neslavno završiš taj nastup i naravno posle toga te više nikad ne zovu. Ali ne zbog toga što si ti bio loš, nego zbog toga što kad im kažeš da su potrebni neki uslovi, oni su vozano, ma daj. Ali poznamo, on je smešan, znaš, ovo je iz marketinga. Da. Znaš zašto sam te to pitao? Tamo ti je publika ovih menadžera i ovaj marketing i sve to, koje su baš ove tvoje godine, tvoja ciljna publika. Da, to je tačno. A međutim, znaš, treba doći do njih. Mislim, kad je dobar nastup, ti ih pogodiš ih, onda to ima smisla. Onda se nastavljaju i drugi nastupi, znaš, preporučuju te. Ali radio sam jednom, sećam se, za Coca-Colu. U nekom klubu, to je više bio neki party, nego kao team building ili šta je već bilo. I tu sam ja došao i prosto, znaš, ljudi su već bili polupijeni, nisu hteli da me slušaju, ali bila mi je super prilika kao, evo, Coca-Cola, to je to. I onda sam morao da pričam baš o Coca-Coli, da bi oni počeli da slušaju. I ta tri minuta što sam ja smislio o Coca-Coli, zato što neću da im pišem nov nastup od pola sata za Coca-Colu, zato što ću, u stvari mogu, ali ću im da im naplatim onda 3000 evra, pa ću da vam pričam o Coca-Coli. Uglavnom, tri minuta sam pričao o Coca-Coli, koliko sam imao u glavi, to su slušali, a kao, haha, dobro. Čim sam prešao drugu temu, samo su nastavili da piju, e, bio sam u pozorištu, okej, daj mi pozorište, hoću posle ovog dodam da se izlečem u pozorište, znaš. Da. Imao si nastupa već u teatrama i tak, znaš gde ti je bina, svetlo, sve što ove, što treba, ili samo ono šta rade, ne znam, ove u hotelima, recepcija ili i ove bine koje su za igre pripremljene? Ne razumem. Teatar. Da li sam nastupao i u teatru da. U klubovima ili... Da, ovo je sa stand-up svojim performansima. Da. Više sam nastupao u klubovima nego po teatrima. Mislim, teatar je nešto... Mislim, ima razlike. Ajde, teatar je ono apotekarski uslovi, mi to volimo da kažemo, znaš. To je to. Mrak, oni ćute, ti si tu, svetlo na tebi, gledaju tebe, čik, probaj da se ne smeješ. Ako se ne budeš smeo, ja ću ti vratiti pare. Bukvalno. Druga stvar, klubovi su drugačiji, ali opet klub ima neki svoj šmek kad ti radiš. Tu je publika malo ima više interakcije tu sa publikom, što ja donekle i volim. Radiš i crowd work? U kom smislu? Ja, da li komuniciraš i sa publikom? Aha, crowd work, sorry, nisam razumio. Sorry. Da, radim. Ali, znaš, ne volim da preterujem. Ako suviše obrtiš pažnju na nekoga, onda se on nakurči. Ako smijem tako da kažem, a rekao sam... Naravno, možeš. Već sam rekao, nakurči. Nećem da režem ništa. I znaš, onda je on jako bitan. Tako da gledam da, okej, iskoristim nešto što jeste. Ako treba, spustiš to nekog, znaš, da se... I nastavljaš dalje. Ako bude, znaš, krenem da bude dosadan, onda ga ignorišeš prosto i nastaviš dalje, čisto da mu daš... do znanja, da, ono kao, okej, sad je dosta. Ali da, mislim, često je to veoma simpatično. I kad radim to sa publikom, ne radim to da bude nadmeno i nadobudno, nego gledam da to bude simpatično, čak i da je neka ružna reč, gledam da ispadne simpatično, da bi kao svima to bilo zanimljivo, jeli? Odlično. Baš je puno sati, izvinjavam se. Kako dođem do toga da bude simpatično? Ne, to svako ima svoj recept, ali kako generiraš materijal? Evo, to ti je jedno pitanje. Kako bira materijal? Da. Sa čim ću da nastupim to veče kao? Ne znam, znaš kao dobiješ neku ideju i onda napišeš ili kako ti radiš svoj materijal? Pa nekad mi se stvari prosto dese. Evo, neki dan sam popravljao...
sam sam popravljao slavinu u kuhinji i stavljao sam bojler mali, nisam teo da platim majstora. I prosto, znaš, stvari se dese same po sebi, ono. I onda iz te nervoze iz koje mi se dešava, prosto nastane materijal. To kažem, to mi je super, znači, em sam uradio nešto korisno, em sam dobio materijal. Kao kada vadiš naftu, a nus pojava je gas. Da, znaš, dobiješ oba odjednom, tako da mi je to super. Sad češće ću vjerojatno da radim po kući. A dakle, to je jedna strana kako dobijem materijal, odnosno ideju. A druga mi je, razmišljam o problemima. Ajde vidimo šta je problem u našoj zemlji, tipa. I onda ja, imao sam jedan tipa, baš jedna tema. Imamo problem sa natalitetom, malo ljudi se rađa, mnogo umire. Ali porodice koje imaju mnogo dece, tipa 7, 8, 9, 10, su siromašne porodice. Porodice koje ne mogu da nahrane ni jedno dete, ali štance ih 8-9. I onda mi se prijavljaju na televiziju da kukaju kako im treba para. I ja sam uvijek bio u fazonu, čekajte ljudi, moji roditelji nisu imali mnogo para i napravili su dvoje dece. Znači, deca jesu bogatstvo ako imaš da ih opskrbiš sa nečim. Tu decu treba školovati, treba ih, znaš, oblačiti. Dakle, to stvarno jeste ozbiljan problem. Mislim, nije mi zbog roditelja, nego mi je zbog te dece koja će posle da ispaštaju, zato što ovi ne mogu bez kondoma da se ne jebu. I to mi je, na primjer, bila jedna tema i to je vrlo ozbiljna tema, ali sam ja prišao sa neke humoristične strane, tako da to je jedan od načina. Sada to ima Vlasva 15 minuta u planu. Dobre. Zbog toga jer sutra štartaš za Beograd. Tako je naziv. Čekaju te još kakvi nastupi u bližnji sada? Da, imam sada za 3 dana imam tu u Kikindu nastup, onda imam u Beogradu 2 nastupa, imamo 2 humanitarna nastupa uskoro, Srđan Jovanović, Neša Bržić i ja, bit će da tu i Dušan Varančić će da bude i Srđan Sljepčević. A imali smo sad, pre nego što ću doći u Ljubljanu, jedan dan sam također imao jedan humanitarni i za sada je to, ali počinje sezona, tako da obnavlja se krug, bit će verovatno sve ponovo, a nadam se da ću do kraja godine doći u Ljubljanu ponovo, to bih voleo. To bi bilo odlično, treba teški mu sad da mu kažeš, možeš, znaš. Jedan one man show. Pa imaš 2 šova. Imam 2 šova, može to gdje vidjeti u Sloveniji, znaš, ima to na, ne znam gdje. Na YouTube-u imam snimljen ceo svoj one man show, koji sam htio da prodam televiziji i kada sam se dogovorio sa vlasnikom televizije, jedne velike, i kad sam ja to snimio, više mi se nije javio. Tako da to tako stoji na računaru. Ali imam delove tog šova koje sam isekao i okačio na YouTube. Znači, pa imaš možda neki kanal da ljudi očekiraju šta radiš? Da, imam Srđan Olman, dakle na YouTube-u Srđan Olman, a na Instagramu Srđan Olman Comedy. Stavit ćemo i linkove u description na YouTube-u. Tako je, Srđan opis, Olman Comedy. Bio mi je Olman Funny, pa sad razmišljam, da, Srđan Olman Comedy. A na Facebooku sam samo Srđan Olman. Imam i tamo stranicu svoju koju toliko loše održavam da je bolje ni ne pogledaju. A na YouTube-u, dakle, i to sam malo zapostavio. Jedno vrijeme sam kačio redovno svoje videe i onda sam i to kao, ja ne mogu svaki dan, pa onda jedno vrijeme forsiram Instagram, jedno vrijeme forsiram YouTube i tako. Sad sam na Instagramu, sad sam na to navučen. Odlično. Hashtag Instagram. Srđan, puno ti hvala i vidimo se sljedeći put u Sloveniji. Tako je, hvala ti lepo. Ćao. Ćao. Ćao.